Meni je najbitnije da pod broj jedan publika oseti nešto. Da li je to sreća, da li je to radost, da li je to seta, tuga, ljubav, šta god daje, meni je bitno da publika oseti nešto. Svako će osetiti nešto drugo, kao što ću i ja osetiti verovatno nešto drugo. Ali mi je najbitnije da prosto ne odu ravnodušni i da eto, izađu iz sale i odu kući razmišljajući o nečemu, o nekom događaju ili o nekoj osobi ili eto, prosto o nečemu što je njima bliskog srcu. Da li postoji nešto što je danas moderno u svetu kao izbor repertoara? Sada je sve više i više u modi ta moderna, da kažem, čak i elektronska muzika, kombinacija raznoraznih instrumenata ili, ne znam, gramofon sa DJ-em, sa klavirom, sa prosto raznorazne neke mogućnosti koje nekada ranije nismo ni mogli da zamislimo. A kad govorimo baš o Evropi, o tim nekim velikim gradovima kao što su London, Paris, Berlin i tako dalje, tu je zastupljeno zaista sve. Ja sam više puta u životu svirao neke moderne kompozicije koje su meni bile interesantne i naravno, kad naiđe prilika za nešto vrlo zanimljivo, zašto da ne? Šta biste voljeli da budu vaši naredni izazovi? Pa nešto što zahteva puno putovanja, pošto ja mnogo volim da putujem, dakle neki koncerti u inostranstvu, kao i koncerti u Srbiji, jako bih voleo da imam priliku da sviram i van Beograda. Nastupi sa orkestrima, saradnja sa mladim muzičarima, nadam se sa nekim našim mladim muzičarima. I takođe upisivanje doktorata ovde na Fakultetu muzičke umetnosti, što eto, naredne 3 godine se nadam da će biti uspešno.